jesenje značke. Duo je jak vetar, sve da oduva. Žuto lišće je padalo i kako naš čika Duško kaže, sve je pošlo naopačke za vrapce i mačke, otkad je jesen okačila svoje žute značke. Za to vreme duboko u šumi međ lišćem seka veka veverica naša lešnik traži svoje najveće blago. Alija mačke naše seka, šumska seka, gleda kako jesen kači značke i po šumi njenom domu. Devojčica na putu do škole, dok je onaj jak vetar duvo, uze list i jedna sjajna ideja joj pade, na pade. Wow, od ovoga bih mogla napraviti super rad za likovno. Šta vi mislite, drugari? Da, to bi bilo zaista sjajno. Hajde da od ovog lišća napravimo u raznim bojama, u jesenjim bojama vrapce i da budu prave pravcate jesenje značke.